Ili su... I posle su imali ljudi dobro ošli u novu epizodu Klasrala. Kažete, vidite, pali mi jedna pobjeda do osme arene i toliko sam srećan da ću ja da bacim Inferno Dragona na svoj taver i Inferno Dragon će da uništi moj taver. Da. E da, ja upgradeo sam Royal Giant na level 6 i kupio ih 10. Da. I ajmo da krenemo. Bum! Idemo. U Royal Areni. Dobro, u redu. Sviđa mi se. Već mi se sviđa. Jedva čekam. Da. Baci naš... O, baci je princa. Dobro. To je za mene loš. Iskreno je to za mene loš. Dobro, nije mi baš nešto puno skinu. To je bitno. Aj, bacio je Showtive-a. Baš puno ljudi koristi Showtive. Ne, ono, stvarno puno likova. Ne, sad će da mi uništi ovaj tavor. Ne, neće da mi ga uništi, jer će jednom da udari. Ne, mi dva pa. To, jednom. Dobro, jednom. Dobro, sad već gubim osjećaj da ću da pobedim. Dobro, sad već ne gubim. Uništimo tavor. To, moram da se branim. Moram da se branim. Samo moram da se branim. Jep, jep, moram da se branim. Samo ako mi ne napravi neki perfect push. Inferno Dragona čuvam. Za njegov onaj... Ne, neću da ga čuvam. Bum i bum. Odlično. Trokano, zašto? Ou. Oh, ne. Idemo. Inferno, nemoj da mi uništiš. 127, mislim da će da mi uništi. Oće, uništit će. Nažalost, će da mi uništi. Kada bacim ovo ovdje. Skeleton je njena. Ja nemam pojma što ću da radim sa skeletonima. Moram da idem na drugi taver. Da baci je peku. Normalno da je baci peku. Sada će on vjerovatno da mi baci neki balon. Ne, baci on je ovo. A jao, ne! Ne, daj. Dobro, bar sam bliži do pobjede. Duplo sam bliži do pobjede. Ali ima Showtive-a, bre. Ne. Uništit ćemo, oče. Ne. Bum. Dobro, pukla je bomba, što je odlično. Sad, idemo, raš na taver, idemo, ajde. Svi smo spremni. Pa se je frizanja. Petre, jesi spreman? Zorni. Četiri, da. Zorni. Oh, yes! Konačno. Čekaj. Tata! Ništa ne razumijem što mi pokazaš. Pušao sam u Rejno 8. O, bravo. Sljedeć. Još malo pa ću Crown Chest, Petre! Još malo pa će Crown Chest i mogu da odigram jednu.
Ajmo sa mojim originalnim, najboljim dekom u Clash Royale-u koje je mogo u igrici. Da. Odigramo. O, Fog Mountain. O, cool, cool, cool. Idemo sa mojim profi dekom. Idemo za početak sa gigantom ovde. Dobro, ti si bacio to, dobro. Nećem ja da udaram. Ja da mi udar uzu. Dobro, nema veze. Mi imamo napad sa obe strane. Što će biti odlično za nas. Što je odlično za nas. Dobro, ovo je iskreno nešto najbolje. Ajmo, inferno, ide inferno, uništi tower, inferno, sve inferno. U inferno, care, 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 care. Uništit će nam ovo. Ali dobro, bum. Imamo to. Idemo mini pekica ovde. Mini pekica ide na tower. Mini pekica ide na wizarda. Uidemo magic archer, spamuje strele plave, neke magične. Da, baš pametno. Hog Rider će da uzme jedno 4 hita, sad će da uzme 2. Dobro, uzme jedan, što je još bolje. Da. Glava od vrapca i nekoliko... Šta? A žućo, ne vidim ništa, budi kad je. A, nema veze, daj, daj. Dobro, imamo crown chest. Uzet ćemo te nove kartice. Mislim da će da mi se... Petra, mislim da će uskoro da nam se pojavi special offer legendary chest u shopu. Macano mala. Ajmo 3 crown da se što pre završi. I da mogu da dobijem tornado! Jedva čekam. Jedva čekam da dobijem tornado. Ne mogu da dočekam da dobijem tornado. Idemo, bum, i poison, i kraj, bre, ajmo, idemo, bre. Ha, usli smo u arenu, ma, bre. Ma, bre, sve odlično, vidi koja arena. Mogu da dobijem bulija, ma šta me briga koje karte dobijem, evo, aj, spirit. Aj spirit. Usparat. Aj, gul. Usparat. A ja usparat. Dobro. Ovde možemo da dobijemo skeleton armiju sa vidjanice. Ovo košta 750, ovo 250, dobro, u redu. Nije me briga više. I to je bilo to što se tiče za ovu epizodu. Vidimo se u sledećoj epizodi. Pozdrav!